Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na još jednu vanrednu konferenciju za medije. Ovoga puta tema je jedan najnoviji u nizu skandala i političkog nasilja koje vladajuća stranka vrši u ovom uvaženom domu Narodne skupštine Republike Srbije. Ja ovde već godinu dana pričam o tome da svaku opstrukciju rada Narodne skupštine, gašenje glasa opozicije i sve druge nemile scene zapravo uvek iznova iz početka izaziva vlast. A navešću vam upravo najnoviji dokaz ove moje tvrdnje. Naime, danas u 9:59, a ovde možete videti posle i zavedeno jednu takvu informaciju u stručnim službama Narodne skupštine Republike Srbije, predat je novi saziv sednice, verovali ili ne, za sutra u 10 sati. Dakle, 24 sata i 1 minut pre održavanja te sutrašnje sednice. Ono što je veoma važna informacija jeste da se u elektronskom parlamentu, gde mi jedino možemo i da vidimo saziv Narodne skupštine pre nego što dobijemo u štampanom materijalu, jasno vidi da smo mi ovaj novi saziv mogli da vidimo u 10:01, što su mogli da vide naši stručni službenici, a mi ostali narodni poslanici u 10:22. Zašto je to bitno? To je izuzetno bitno zbog člana 92 Poslovnika o radu Narodne skupštine, koji jasno kaže da predlozi za dopunske tačke dnevnog reda se dostavljaju predsedniku Narodne skupštine u pisanom obliku najkasnije 24 časa pre časa određenog za početak sednice Narodne skupštine. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da se ovakvom bahatošću i bezobrazlukom predsednika Narodne skupštine Maje Gojković onemogućava da opozicija uopšte preda dopunske tačke dnevnog reda u roku. Jer nemoguće je ako ona sazove saziv u minut do 10, a mi ga vidimo tek u 10 i nešto, da mi uopšte u roku po poslovniku predamo naše dopunske tačke dnevnog reda. Time se direktno krši pravo dato opoziciji po poslovniku da predlažemo dopunske tačke dnevnog reda. A da bih vam to plastično opisao šta znači, u ovom trenutku je opozicija za ovih godinu dana ukupno predložila negde sada već blizu 150 dopunskih tačaka dnevnog reda. Različitih predloga zakona, izmena i dopuna zakona, deklaracija, rezolucija, anketnih odbora. Nikada ni jedan predlog opozicije za više od godinu dana nije došao na dnevni red Narodne skupštine Republike Srbije. A sada se čak onemogućava da mi uopšte predložimo dopunske tačke dnevnog reda ovih 150 predloga. Šta to konkretno još znači? 150 naših predloga puta 3 minuta koliko imamo za obrazlaganje zašto oni treba da se nađu na dnevnom redu Narodne skupštine, znači ukupno, dakle, 450 minuta ili više od 7 sati otetih opoziciji da može da govori na sednici Narodne skupštine. E to se zove političko nasilje. E to vam je iznova onaj razlog zbog čega Dveri i drugi poslanici opozicije reaguju protiv predsedavajućeg Narodne skupštine, protiv takve bahatosti, protiv takvog političkog nasilja, protiv takvog bezobrazluka. I ja se nadam da svi građani Srbije koji ovo gledaju, imaju priliku da čuju, sada shvataju zašto smo mi toliko borbeni protiv ove vlasti. Jer nas oni gaze, maltretiraju, ponižavaju, ukidaju skupštinu, ne dozvoljavaju opoziciji da govori, kradu naše vreme, isključuju nam mikrofone, izbacuju nas sa sednica, oduzimaju nam reč, a evo najnovije, sprečavaju da 150 predloga opozicije uopšte bude kandidovana da dođe na dnevni red. Pazite, oni će to odbiti. Nikada se nijedan predlog opozicije neće naći na dnevnom redu. Ali sada žele čak i da spreče da mi uopšte predložimo dopunsku tačku dnevnog reda.